U jednom dnevnom listu ovih dana osvanuo je tekst pod naslovom Drama na Staroj planini, gde se navodi da su se gosti hotela Stara planina navodno otrovali hlorom u hotelskom bazenu koji je u jednom trenutku nekontrolisano sureo, zbog čega su neki potražili lekarsku pomoć. Šta je istina? Pitamo direktora ovog rezorta, Gorana Karadžića, koji je sa nama u našem novom jutru. Hvala što ste došli u naš program. Poštovanje, pošto smo mi inače državna kompanija, naravno da je država brzo i reagovala. U svakom slučaju ja ću to navesti vrlo jednostavnom rečenicom i našim demantom. Faktički ništa se nije desilo, neprimereno, niti bilo kakva curenja, niti bilo kakav hlor. U stvari, hlor je normalna stvar da se nalazi u bazenu i mora da se nalazi u bazenu. I oni osnovni počišćevači, je tako? Tako je, ali u svakom slučaju, znači, lažna je uzbuna i to je posle u demantima i svim listovima izašlo. Znači, kažem, Stara planina resort, kompanija je državna i država je uložila mnogo para u Staru planinu, ali ima i razloga zašto je to. Tamo je najlepša priroda, mogu vam reći, iako ja mnogo volim našu državu i svi turistički centri i naša država raste sa turizmom isto, tako da sjajno mi radimo. Reći ću vam i ovaj podatak. Da... Vidite, taj gost je rekao da su se gosti čak, kaže, gušili, da je hlor curio na sve strane, da su tražili pomoć na recepciji, da ih neko prevezuje da je bolnice u Knjaževcu ili da to navodno niko nije hteo da učini. Pa da li je to tačno da je osoblje odbilo, kao što on tvrdi, da nekom pruži pomoć ili ovako, nešto sliša toga? Ovako, rekao sam da je država uložila dosta novca i dosta sredstava i u Staru planinu, ali nije to, kažem, slučajno, jer mi imamo jednu rečenicu koja je stvarno tačna. Stara planina od prirode satkana. U svakom slučaju, tamo je jedan od najboljih sistema za prečišćavanje vode. Posebna je fabrika tamo napravljena jer mi imamo izvorsku vodu koju, i to je jednu od vodu sa najvećim kvalitetima, da kažem, i najboljom analizom. Tako da, da bi došli do sistema, to je jedna laboratorija ogromna, to je prosto gostu, a i običnom čoveku prosto nemoguće da priđe tome. Tako da sve ukupno mislim i sad znam, što sam se čuo sa roditeljima i sa momcima koji su imali problem, a i negde tamo je opravdavan tu celu priču i sam sam roditelj. Znači, oni su se prosto uplašili. Tačno je da je jednom od gostiju bilo loše, ali, kako vam kažem, ja kao bivši sportista znam vrlo dobro kad u sauni provedete više od pola sata, normalno da vam bude loše u kakvog gost da ste spremi. Ali ne krivim ja nikoga, negde tamo i opravdavam tu celu priču roditelja, jer prosto ja bih reagovao verovatno od straha. Da li, nije hlor u pitanju i nije ništa slično tome? To je nemoguće, kažem vam, jer ceo sistem je kompjuterski i direktno kontrolisan, da kažem, automatikom. Znači, tu ljudski faktor može samo neko da donese nešto, ali u svakom slučaju znamo da nije, pregledali smo kamere bezbednosne. Znači, kao što smo radili sve oko hotela, nove puteve, što je jako bitno, pa onda i signalizaciju, znači, bezbedno se stiže u hotel, ali još bezbednije svaki gost boravi. I šta je zanimljivo? Znači, u tom momentu je igrao, da kažem, Novak Đoković naš i čestitam ovom prilikom na sjajnom rezultatu, istorijskom rezultatu svetskom. Tako da masa gostiju je sišla dole i zatekli su jednog malog Vukašina od 20 meseci dete koje se i dalje kupalo. Tako da, ili ti Kaću Ralević iz Beograda, devojku koja je bila tamo, onda baki, deke, svi su oni se javljali na društvenim mrežama i meni, da kažem, kao rukovodiocu lično, a u tom momentu meni je glavna stvar bila da zaštitim pre svega radnika svakog, naravno, najviše one koji su u spa centru. I goste koji su tu. Goste, a iz cele situacije smo dobili sjajnu stvar. Znači, gosti su, da kažem, odbranili i javljali se i odbranili tu, da kažem, tezu, ali opet se vraćam na jednu jedinu rečenicu. Znači, lažna uzbuna. U svakom slučaju, malo je prenagljeno i bombastičan je naslov, drama na Staroj planini u hotelu trovanja i tako dalje. A zašto je taj, eto, kažemo, događaj koji se nije desio, tako, dobio takvu pažnju u medijima, događaj koji ne postoji? Mislim da je, neću da verujem da je bila bilo kakva, da bilo kakav pokušaj i diverzija, iako, da vam kažem, imamo
često goste iz drugih zemalja, pa između ostalog i Albanije. I treba obraćati pažnju, ali bezbedonosne službe naravno se nalaze pre svega na Staroj planini, jer Stara planina ima mnogo gostiju. Reći ću vam da dolaze nam iz celog sveta gosti. Naš porast u prvih pet meseci, što se tiče gostovanja na Staroj planini, ljudi koji dođu da vide Staru planinu je 30%, a oni koji noće je 25%. Složit ćete da su to sjajni rezultati. E sad, mi smo pre tri godine, kad kažem mi, pošto je državna kompanija i državni hotel, preuzeli od jednog menadžmenta strane firme i ne bih više se zadržavao uopšte oko toga, jer prosto ovaj menadžment državni na čelu sa mnom vode i kompaniju, a i turističko-ugostiteljske ustanove, to je hotele, na Staroj planini sjajno. A to rezultati pokazuju. Kad to kažem, svake godine smo ostvarivali tri puta veću dobit u odnosu na prethodnu. A ovdje neki interes bio verovatno da se dođe do neke pozicije koja je prethodila vašoj. Istraga je i dalje u toku. Dobro. Znači, istraga je i dalje u toku. Dobit ćemo zvanična saopštenja od svih organa. A znate šta me najviše raduje? Pored ovoga što sam rekao da su se gosti javljali i da kažem branili tu tezu da se kupaju. Evo, jedna gošća Ljubica je rekla napisala jednu sjajnu rečenicu. Kaže, ma kakav hlor, koja je bila tu prisutna, dobro, ma kakav hlor, meni bi kosa pozelenela. Mislim, žena vrlo jednostavno je rekla ono što je na licu mesta bi se i desilo. Ali kažem, i mali Vukašin i sva ostala deca, u tom momentu mi imamo 50 dece u hotelu. Šta ćete sada vi preduzeti, osim toga što je istraga u toku, hoćete li eventualno, ako se dokaže da je neko širio lažne vesti ili neistinite, podati neku prijavu protiv njega ili šta? Ne, zasigurno nećemo. Ipak su to naši gosti. Kažem, čuo sam se i sa roditeljima i sa tim momcima. Biće moji gosti, kad to kažem, kao rukovodioc to kažem. Naravno, gosti svih zaposlenih u preduzeću Stara planina, resort i hotelima. Ali u svakom slučaju, desila se i druga prelepa stvar. I to moram da kažem. Pored spomenutog MUP-a i bolnica i hitne pomoći, mi smo se u jednom momentu svi spojili. I svi branili istu tezu. Naravno, ni po babu, ni po stričevima, zakonski čisto sve da bude. E, to me raduje, jer i sad se pokazuje da državne ustanove, u ovom momentu mogu da kažem, sve državne ustanove su odreagovali na pravi način. Ne da mogu, nego smo tako dobro se povezali i svi su me zvali, od koordinatora, iz Pirota, gradonačelnici, Niš, Svrljig, Knjaževac, naravno, jer se nalazimo, Zaječar je odlično reo. Mogu da kažem da se povezuje jugoistok Srbije na pravi način, a u turističkom smislu je to zanimljivo, zato što već je počela ta jedna nova sfera našeg povezivanja i pravimo integralnu turističku ponudu jugoistočnog dela Srbije. Obići ćemo Staru planinu, vidjet ćemo se ponovo gospodine Karadžiću, a sada da vidimo šta su nam pripremili, šta je pripremio Zeka sa Anom Šupić. Ko će ovdje izaći kao pobjednik, da li Zeka ili Ana? Da, pogledamo, poštovani gledalci. U svakom.